Dobro večer, dragi slušaoci, dragi gledaoci, iako sada nije večer, jel, navikli ste da nas gledate uvijek u nekim večernjim terminima. Sa nama večera su, da kažem, karantinskom izdanju Biblioteke likova, budući da je ova situacija uticala na sve, pa i na nas, i ovo što vidite iza mene, naravno, da nije čak ni dostojan green screen, jer me mrzelo sve to da vučem, ne prekide najavu. Da, mrzelo me sve da dovlačim dole, Mirko je negdje peče roštiljtu po dvorištu, ja moram da ovo radim, da ne bi poludeo, tako da eto, imate pozadinu, ono, kao osjećate se kao kod kuće. Sa mnom u tom, da kažem, u prvoj epizodi karantinskog editorijala sa nekim manjim zakašnjenjem, moja koleginica, dobra prijateljica i, da kažem, sjajan saradnik, studentkinje završne godine odseka glume na AUNS-u, Nikolina Vujević. Nikolina, Nina, Ninočka, sestra slatka, dobro mi došla. Bolje se našla, dragi moj. Šta radiš? Ništa, evo, tako cunjala sam sada do ovog policijskog časa. Išla da podignem neke pare što mi Keva šalje iz Beta da bi imala da pružim ove dane besposlene. Tako da, eto, sad pijuskam kaficu. Da, to se može isto reći i za mene, da, evo, ovom prilikom pozdravljam ekipu iz Kamera Rentala koji su mi dali ovu šolju. Uvijek mi daju dobre ponude i dobre šeme, da kažem, za objektive i opremu za snimanje, tako da ovim putem ih pozdravljam, iako nisu sponzorisali video, ali eto, za Robi i Urmi jedan pozdrav. Iako se nije sponzorisao, ali eto. Da, ali eto, kao, da, dobit ćemo grdne. Možda se započnu neke saradnje posle ovog. Da, ništa ne govorim, da, možda kao bi mogli da me kastujete, eto, kao osmeh. Ako, ja sam super lepa kosa, možda bi se tu slagala, znaš kao. Da, kao ova, kako se Lidija Vukićević ili ova Sandra Afrika koja ono, Stanija reklamirao Dobro jutro kao fonu. Ono je bilo sjajno, da, sjajne reklame. Neću te dalje daviti sa nepotrebnim marketinškim potezima. Hteo bih da sa mnom i publikom, slušocima i gledocima podeliš deo svog života, iako si na početku života ili karijere, i da kažem školovanja, pa malo više o tome kako si upisala glumu, odakle taj poriv da se baviš ovakvim poslom i da te privuče takvo zanimanje. I eto, malo da nam kažeš o sebi, odakle dolaziš, kako si krenula i kako teče to studiranje i slično. Da. Pa ja sam ti, sad kao idemo iz početka, ne, šalim se, rođena sam u Golubincima, to ti je jedno malo, jako malo mesto pored Stare Pazove, i koje je onako između Novog Sada i Beograda, s tim što je malo bliže Beogradu, i ja sam uvek nekako više kao naginjala ka tamo nego ka Novom Sadu. Potreba da se bavim glumom došla je tako nekako, znaš kao ovako počinju sve priče glumaca, i prosto spontano. Ja sam se bavila folklorom 10 godina i stvarno sam to jako volela i to je dotle išlo da sam sanjala o tome da ću da budem jednoga dana profesionalna folklorašica, da ću da igram za nacionalni ansambl. Dotle je išla ta količina ljubavi, stvarno sam to volala. Međutim, nešto me je falilo. Ja nikad nisam znala šta me je falilo, da je sigurnosti baš kao ja sam tu sama da budem u centru les svi smo jedna i tako da ja sam gimna moji nisili kao šta sad još za Beo upisala na drugarice koja je dramska sekcija strana. Ja sam to tako
shvatila da me to jako ispunjava, da mi sviđa. Uvek sam se bavila, ono, ne znam, pevanjem, recitovanjem, volela sam književnost, lepo sam pisala. Nekako sam uvek bila, znaš, kao, pokazivala sam ja tu svoju neku umetničku stranu, ali gluma kao baš gluma, nikad to nešto se nije potezalo. Čak sam ja u jednom periodu života baš i govorila kako ja nikad ne bih mogla da podnesem da kao nešto budem poznata ili ne znam ja šta. Tako da, eto, spontano se nekako desilo, ja sam se to stvarno zavolela i shvatila da zapravo u glumi, to jest u tom poslu, ja mogu da obuhvatim sva ta moja zanimanja koja su mene do tad zanimala. Zato što kao, stalno sam bila rasijana, kao pevanje, ovo, ono, kao, i nikad nisam mogla da se odlučim za jedno, i onda sam shvatila da gluma zapravo obuhvata sve to što mene zanima i što ja volim i da je to to. I tako sam onda odlučila i posle treće gimnazije sam probala prvi put na FDU. O Novom Sadu nisam mišljala, zaista, nekako znala sam FDU, to mi je ono kao bilo. I pokušala treće, nisam uspela. I onda je došla četvrta i moram da imam nekako to pesmu. Bilo sam kao ću svi znamo kako, mislim, ne uopšte da je dovoljno sam ili nisi. Onda sam ti imala fakt. I kao, dobro, nema veze, ajde, kao imam upisan jedan fakt. Spoški, to je filozofski u Novom Sadu, ali smer srpski jezik i književnost. I prijatelji neki moji s kojima sam bila i u dramskoj sekciji i tako dalje, da u Novom Sadu je profesor Nikita Milivojević primio petoro ljudi u junu i da će primiti još petoro u septembru. I oni kao, ajde, idi tamo. I joj, pa ne znam, nešto me to ne privlači. Međutim, otišla čisto eto da vidim kako je i voila, pisala. Da, čestitam. Drago nam je, eto, ko bi rekao da malo ljudi zna da se mi znamo i od ranije kad sam ja radio neku seriju u pokušaju, da kažem, igranu. Da? Iz tog momenta, tako da Ja sam tad bila, čoveče, tipa treće srednje sam ja tad bila, ali da? Čini, ili drugo srednje. Mi se da. Tu je neka ekipa, bila nas 10 je bio i casting. Tu su dolazili baš ljudi koji su posle upisali akademije i šta ja znam, ali ti ja smo ostali klasići. Znači, i koji se bave... Da. Pa Filip. Filip je na scenografiji, čini mi se. Na scenskom dizajn. Scenski dizajn. Da, scenski dizajn, tako ne. Tako da ostalo je dosta ljudi i u poslu kasnije, a da, eto, znamo se i od tog castinga, od tog momenta, tako da smo eto sad postali klasići kad sam ja istoriju završio na klasici. Mi smo klasici, brate. Pa tehnički da. Da. Osjećam se kao da sam 2001. šta sam hteo? Da, malo kasnije zvuk. Htio da pitam... Ej, meni isto, da. Da ti kasni, pa da. Da ti kasni, bože. Morat ćemo malo da se... Da. Dobro, šta sam hteo? Hteo sam... Dobre, Stefane. Imam jednu prijateljicu koja bi žela da upiše glumu, pa sam hteo da ti pitam, ajde i ovom prilikom, da i njoj bude malo jasnije... Da mi kažeš kako je tekao taj prijemni, odnosno šta možeš da poručiš budućim studentima glume, na što da obrate pažnju, je li ima nekih caka, trikova i ostalo, ili je sve prepušteno tom slobodnom izboru profesora na klasi te godine? Da. Pa, znaš kako, caka i trikova sigurno je da nema.
prosto jako je, ovaj posao je jako neizvestan i jako subjektivan. Tako da svako ko želi da upiše glumu, prvo mora, znam da sam ja sebi postavljala ta pitanja, da li to ide i zaista jako velike potrebe da se baviš ovim poslom, ili to više ide iz nekih malo površnijih razloga, jer se dešavalo da sam upoznavala i imala sam pored sebe okruženju dosta ljudi koji žele ovim da se bave iz zaista nekih površnijih razloga i iz neke kao ideje kako oni vide glumu i šta gluma njima može. Mislim, ti to zaista, ali zaista moraš da ono kao iz peta svojih ono da želiš i da je to, i da je to kao jedina opcija. Ja koliko god da sam imala kao taj plan B, ja sam ga pravila samo zato da bih kao u potpunosti mogla da se posvetim spremanju prijemnog za glumu, a ne zato što sam ja bila u fazonu dobro, kao okej, okay, znaš, kao ili ovo, ja ću biti zadovoljna. Ne, nema, prosto ako želiš da se baviš glumom, ti moraš da budeš, ti moraš ozbiljno sam sa sobom da popričaš, da sebe zapitaš da li je ovo jedino čime ja mogu da se bavim u životu. Ali zaista, da li ja sebe vidim da celog života se bavim samo ovim isključivo i da ja ceo svoj život posvetim ovome i da svu svoju ljubav ono kao usmerim na to. I tek onda, i kad ono kao zaboraviš sve te neke i kad se što više informišeš i tako dalje, tek onda ja mislim da si kao spreman da se pojaviš na tom prijemnom bez velikih očekivanja ukoliko je moguće, jer mislim da na tom prijemnom prosto sve je stvar trenutka i to je opet jedna od stvari koja je vezana za naš posao, gde ne mora da znači da će samo najtalentovaniji da upišu. Prosto u tom trenutku, na tom mestu, a to je prijemni, ti sebe prikazuješ tom nekom profesoru koji u tom trenutku nešto traži i koji će možda u tom trenutku da vidi na tebi što će njega da zaintrigira, da mu se svidi, što će da, šta god ili kako god. I zaista je u tom smislu jako subjektivno i eto, ja se sećam kao svojih prvih prijemnih ispita u Beogradu. A sad, meni je to tad bio ono kao smak sveta, nisam upisala kako je moguće da oni nisu kao, znaš, primetili moj talenat, sve to. Znaš, kao ti misliš za sebe da si poseban, naravno, svi smo mi posebni na neki svoj način, ali važno je nekako biti realan sa sobom, a opet ono, ne treba ići do toga da kao ne veruješ u sebe, mislim. Veruješ, ali nekako se trudiš da budeš realan, ne znam sad kako to da... Da, neki bolje. Način da kao budeš... Tako da to meni tad bio smak sveta, kako je moguće... Da. Pa da, kako je moguće sad kao da se ja njima, šta se sad u njima nije dopalo, ali ja sad kad pogledam, ja sam zaista bila jedna koja nije imala pojma o životu, a ne sad kao da krene da studira glumu. Jako, dosta sam bila i nezrela i jako sam bila i uplašena i tako dalje. Svakakvih je tu faktora bilo. Ali ono što je najvažnije je da eto, sam sa sobom porazgovaraš iskreno i da nema drugih opcija. Znači, to je to. Želim to, idem ka tome i ne pokušavam nikoga da fasciniram, ne spremam monologe koje mi ljudi kažu da imaju dobru prođu. Apsolutno ne mora da znači. Eto, ja sam čula tek da moj profesor baš i nije veliki ljubitelj antike, a ja sam sa antikom upisala, mislim, kao govorila sam antički monolog, tako da kao, tu apsolutno nema nikakve veze. Znaš, kao, te teorije zavere, ko šta voli, šta, mislim, to apsolutno nema veze, bar što se Novosadske akademije tiče, zaista, profesori su divni i to ne. Ali to moraju biti svesni. Jer to će kasnije, ako toga na početku, kada upišeš, mnogo će ti biti kasnije teže da se nosiš sa svim stvarima koje dolaze i kad shvatiš da nisi jedini na svetu i kad shvatiš da, ok, poseban si, ali postoji još 10.000 posebnih koji nose određene kvalitete i sad tu moraš biti jako psihički sa sobom ok.
Sjajno. Ovaj, hvala ti na ovakvom iscrpnom ovaj odgovoru. Eto, koga je zanimalo, ovaj, mogao je da... Ajde, ajde, Izvini, ajde, ajde. da, možda sam, izvini, Ajde. molim te, možda sam bila malo opširna i tako, ovaj. Ne, nisi bila opštena, bilo je sjajno. Bilo je, ovaj, bilo Ne, je ja znam informativno. me, što okej. Aktualna profesora da fakultet, kako provodiš dane u karantinu i koliko ti karantin, ova cijela situacija, da li ti prija kao glumcu koji trenutno nema redovno predavanja, nema predstave, nema ispite, ili prosto ovaj možeš da se snađeš da radiš na sebi i slično. Ja moram da ti budem iskrena, ja sam ti od onih, zapravo kad je krenuo karantin prvih nedelju dana, moram da ti priznam da sam ja bila jako veliki debil i da je i mene uhvatio onaj talas svih onih motivacionih slika po društvenim mrežama na kojima piše ako ne pročitaš 10.000 knjiga za vreme karantina i ako ne izađeš kao najbolja verzija sebe, to znači da ti nije trebalo vreme nego disciplina. E, a slušaj, Tako da sam kažu da ja... za tu stvar, da možeš da ne pročitaš 10 knjiga, nego da srušiš jedno 5, 6, 5 G antena i kao budeš top, ono, kao uradio si nešto u karantinu. To. E, tako da sam ja kao prvih nedelju danas i tako nešto sva, ono, ne znam šta mi je bilo, prvih zapravo možda i 2 nedelje, nešto sam sebi zadala, kao da, to je to. Ja sam zapravo kao se jako radovala ovom periodu i bilo u fazonu, to je to, sad ćeš Nina, sad ćeš bre sve radiš što treba i ono, i jako sam sebi ono kao nametnula neke stvari bez potrebe. I onda sam posle 2 nedelje zaista upala, kad sam shvatila da je nemoguće da kao prvo postignem baš apsolutno sve i kad sam shvatila da je ovo ipak jedna situacija u kojoj je najvažnije da svi pre svega ostanemo zdravi i psihički okej, i jer sam i sama upala u neko depresivno, jako anksiozno stanje gde sam kao sama sa sobom stala i kao, a u čekaj čoveče, ajde malo porazgovari sama sa sobom. I onda sam sebe iskreno naš, kao, pitala i kako se osjećam i šta mi treba, da li želim da 3 dana ležim i ne radim apsolutno ništa, da li mi je to potrebno ili šta. I onda sam tu došla do nekih odgovora gde sam kao shvatila, ok, ne moraš da pročitaš 10.000 knjiga, ne moraš da, ono, ne znam, naučiš 5.000 monologa i ne moraš da napraviš plan kako dobiješ Oscara za tipa 5-6 godina. A u stvari Znači, to je moraš. apsolutno, a u stvari moraš. I prosto kad sam sebi rekla da ne moram ja ništa, onda sam se malo smirila i rekla sebi, ok, koje su ono kao 3 stvari koje ti mnogo idu na živce, sa kojima kao bih volela sad, na kojima bih volela da radiš sad u ovom periodu i za koje kao nikad ni vremena i uvek ti je nešto drugo bilo preče. I onda sam shvatila da su to cigare, da je to ishrana i moje zdravlje svega koje se jako narušilo upravo zbog tog osjećanja moram nešto da radim i da moram mnogo da radim i tako dalje. I onda sam malo zaboravila na te neke najbitnije stvari, a to su i odnosi sa porodicom, jer se zadesilo da mi je ovde u Novi Sad došao brat. Mi smo generalno razdvojeni i eto, ova situacija nas je spojila da budemo zajedno u jednom jako malom stanu i kad sam shvatila da kao uopšte ne koristim to vreme da možda eto, svog brata još više upoznam i da radimo na našem odnosu, nego tako sebe opterećujem nekim totalno površnim i glupim stvarima,
onda sam počela jako lepo da koristim ove i mogu da se pohvalim da sam ostavila cigare. Vidjet ćemo kad budem sela na prvu kafu sa drugaricom, negde u kafić, ali evo već 8. nedelja bez cigara, to je za mene ono kao uspjeh života do sada. To je sjajno, to je sjajno. Sada. Ali što kažu za brata, svakog gosta 3 dana dosta. Da, pa da, kao da. Ne, stvarno. Tako da, eto, malo sam se, što se tiče ishrane, sam se tu nešto kao sređivala, jer sam imala problem posle Amerike. Pošto sam bila u Americi i tamo sam se navukla na te neke šećerčine i odvratnu hranu. To smo pričali, da, na neke slatkiše sam navukla i svašta nešto. Da, i imala sam problem generalno, zdravstveno, zbog svega toga. I onda sam, eto, odlučila malo na tome da radim. Malo radila vežbe, malo čitala, gledala serije, opustila se napokon. E, šta si gledala od serija? To me zanima. Šta si gledala od serija? Što sam sad zajebala, ne vezam. Gledala filmove, to sam htjela kažem. A serije, šalim se, nešto sam shvatila, imam nešto problem sa ovim novim serijama, ne znam zašto. Ja sam sigurna da su one sjajne. Ali. A šta si gledala od novog? Moram ti da ti priznam da sam počela, ja sam sve tako počela. Znači ja sam počela Young Hope, počela sam Sluškinjenu priču, počela sam, mislim kao novo. Gledala sam Da se slikamo. Da slikamo. Ja sam pročitala mnoge vaše knjige. Da se slikamo. Da. Moj brat je gledao ovu La Casa de Papel, to sad svi nešto, ta serija, znači, ono španci. Ja nisam. Jačkaju me, ja nisam, ja ne mogu. Ne mogu da se nateram. Svi kod mene u ulici su gledali to i ono, bukvalno svi pričaju o tome kako ono, escopando de cha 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 la, andale, andale, ono kao ne znam. Jedino što mogu da gledam od njih, to je Narcos, a opet nisu klasični španci, ovo su ovi latinoamerikanci. I to, to sam čula da je jako dobro, to treba da krenem da gledam. Donde esta me kokaina. Da. Hoću ti kažem za te serije. Što se tiče Španaca, samo se ranovi. Da, s njima je samo komedija. Iako imaju jako dobru kinematografiju u posljednje vrijeme, ali stvarno Casa de Papel i te kao mehura, ne znam, eto. Ne mogu stvarno, da. Nisam ispratila, a i kažem ti, imala sam jedan zapitala sam se malo kao, ujebite, kakva si glumica, kao ništa nisi nešto sa te serije ispratila. Nešto sam shvatila da mi taj format gde epizoda traje sat vremena, nešto to mene jako mi ne prija i kažem ti, krenem i bude mi super, ali prosto ja već sutradan nešto ne znam, imam problem. Kao Johnny Depp, ne gledam svoje filmove, neću gledam seriju u kojima ne igram, jel? Filmove u kojima ne igram. Recimo, sam odgledala, jedina serija koju sam pogledala od početka do kraja, ostalo je, zato neću dokumentarišem jer sam sve nešto na pola, krenem i tako, jeste serija Fosse Verdon. Ne znam da li znaš koliko su upućen u svet musicala i tako dalje, da li znaš ko je Bob Fosse, najpoznatiji koreograf i plesač. Nisam znao. Uglavnom serija ima tipa jednu sezonu, 8 epizoda i zaista je sjajna. Sam Rockwell glumi Bob Fosse-a. To je super. I sjajan je, znači bukvalno sam se opet zaljubila u tog čoveka, obožavam ga kao glumca, zaista je sjajan. Čekaj, on igra u tri bilborda. Pa dobio Oscara za to. Da, jesi, sporednu ulogu, tako je. Da, on je sjajan, stvarno. I baš sam se oduševila kad sam vidjela da on u ovoj seriji. Pogotovo što je tematika, sad, znaš, nekog to prosto ne zanima, ali mene musicali generalno zanimaju, volim to i cijela ta priča, stari Broadway, to sve meni tu strava. I eto, ta serija mi je jako dobra, ali nevezano sad kao samo što je vezana za musical pa je strava, nego je zaista glumački, rediteljski, recimo montaža je sjajna u toj seriji, tako da eto mogu da preporučim to ljudima da gledaju koliko im je zanimljivo. Ovo je dobro, super kada glumac preporučuje montažu i kameru i znači prvi put sam... Ja treba da radim casting ovde, šta? zaista prvi put daš... Je ovo neka prozivka, šta? Okej, vrate, okej.
Super. šalim se, naravno, sjajno, baš mi je drago što obraćaš pažnju na takve stvari. Pa eto, super ljudi, ponovi molim te kako se serija zove još jednom. Fossi Verdon. Fossi Verdon, kako god, Eto, ali čuli ste. na HBO Go imaju, ukoliko imaju Ukoliko imaju naloge, neko a može i da da se skine, da se naštekaju nađe. ono kod nekog komši ili nešto, pošto niko živi ne plaća šest HBO Go na Pa šest ja ljudi. sam Pa ja sam se na, kaži. isto. I Kaži. ja se raštekala na drugaricu, Pa da, svi su. drugarin. Ja mislim da moj Netflix koristi, pa ja mislim, pola Karlovaca, trenutno. Pa As we speak. isto tako Ivana je, brate, dala tipa nas 3-4 smo u jednom momentu Nemoj, nemoj koristile njen Netflix. davati kontakte, to se ne radi. Šalim se. Možeš. Da. Dobro. Tako da, eto. A šta je s tvojim filmovima? Gde smo tebe gledali prošle godine? Ajde, gukni golube. Stvarno pitaš ovo Pa pitanje, pitaj. Evo, stojim i tu u pitanjima koja treba brate. Čekaj, ja nisam proveravala da li me neko nešto pitao. Nije, nisam ni Boga ja. mi, niko me ništa nije pitao. Nema veze, idemo Pitaj dalje. samo ovi moji, evo ovom prilikom pozdravljam ovu ekipu moju, što igramo Counter svako veče, karantinci ovi moji. Uvek smo na Karlovačkom i Kamenčkom serveru, kaže kad ćeš završiti da igramo. Eto, pitaju kad će se ovo Ja sad treba da odgovorim na ovo pitanje. završiti. Šalim se. Ne, u stvari postavili su ti pitanje da li kupuješ flash granate u Counter Strike-u i da li kupuješ Defusal Kit kad igraš kao Counter da neutrališeš bombu koju teroristi postave. Stvarno ste to pitali, eto, ali bilo mi glupo da ti postavim to pitanje. Aj sad ću da zovem brata malo da me informiše pa ću da ti odgovorim Za na jedno pitanje. pola sata kao. Ne, možeš Ja kasno da cepam dođeš. FIFA i tako, O znaš, meni to dala. FIFU. FIFA! Meni FIFA super. Da. Super, pa da. Filmovi moji, filmovi. Ej, tu smo, da čujemo Kakvi bre moji gde filmovi? smo te gledali prošle godine. Ja znam da sam te snimao u četiri filma, čini mi se. Da. Sva četiri Ma, pa filma koja smo dobro, to su snimili. sve studentski, mislim, A to... ne, kao, vidi, ovo je plaćen termin, mi ovdje dižemo cenu, ja sam radio četiri filma, ti si radila četiri filma, znaš kao, četiri filma, četiri je četiri, znaš, Ko te ko te pita? pita? Radio si film. Kao, šta si, brate, radio, pa kao četiri filma, kao, brate. Pa zapravo, sad kad pogledam, dosta sam ja filmova nasnimala. Pa da. Brate, bolje me pitaj ovo što mogu da nađu stvarno online, tipa na YouTube-u, tipa Exit After Movie, tako to. To mogu da pogledaju, pa mogu da me vide. E, Bolje pa nego to, super, tako da, nešto što mogu kaži da... mi saradnja Šalim s se. Exitom, Nećemo da podcenjujemo. kako si castingovana za tu reklamu? Da, to je super, da, ko hoće može da te nađe i u reklami za Exit, da, ostari After Movie za Exit. To je bio prošle godine Exit ili pretprošle? 2018. Znači pre 2 godine. Pa super, Ma kaži. to je bilo reka koja je dobila ponudu da radi to. Jelena Mitrović, ovim putem pozdrav Jelenu Mitrović ako bude gledala. Da, kao Jelena, Sjajna znaš, devojka. mogu da igram i paštetu, mogu da igram i u reklami za kobasice, kao, znaš, nemoj da me zaboraviš, kao. Evo Jelena da me zove. Kako te spominjem. Da, ona je eto, tražila glum igrom se drugim jednom od naših profesorki sa akademije i tu je ona preporučila, našu klasu je preporučila i onda je ona tako, eto, prosto isimala našu klasu, javilo se nas par koji smo zainteresovani to da radimo, tako da smo mi to eto radili. Pa vi ste sjajni, da, I to je gledao sam taj After Movie, to radio zato neki što smo momak iz Austrije, čini mi se. Super je snimljeno. Da, jako je dobro snimano. Da, Mislim, ta jako njegova je, oprema je bila da, božna, baš da. sad. A dobro, ima se, može se. Znaš šta kažu Crnogorci, kaže kad je muka i Mercedes je dosta. Ok, vraćamo se na dobre stare pore. Da se slikamo. Ne budeš, ako ovu foricu ne budeš rekao još 3-4 puta, A ništa ja, nisu radili. strašno da, baš ono strašno. Rekao sam i kad nismo snimali, rekao sam i kad smo sad snimali ovo, tako da... A dobro, da, tad nismo snimali. Da, izvijek, dobro.
Da, a O, kaži bilo nam mi. bre super, ono, zezali se po egzitu tamo malo, E to, znaš. da, to, pa to mi pričaj, da, šta je bilo s tim? Ma, meni je bilo strava jer sam ja u isto vreme i snimala Exit After Movie i radila otvaranje Exita. Prvi dan, znači, brate, nastupala pred ono, znaš koliko ljudi na main stage-u, brate. A šta si ti otvarala, ti si bila u Viva Voxu, pevala si prateći vokal, šta? Ne. Oj, kao. Ja sam radila sam performance, znači performance za otvaranje Exita, kapiraš? Mi smo nastupali, mi smo pevali, mi smo igrali, to je bilo, šalim se, ne, to je isto jako lepo, sam sa jako lepom ekipom sam to radila. Isto je ekipa moja, većina ljudi sa akademije i naši smo, što bi se. To smo radili i radila sam i radila sam film i onda sam kao sva 4 ili 5 dana, 4 dana, koliko da je trajalo, bila prosto tamo jer smo mi u sklopu toga što smo radili dobili karte za sva 4 dana, i prosto smo se tamo zezuckali, džuskali, snimali, radili, baš zaista jedno divno iskustvo, a pogotovo što sam ga radila sa svojim kasićima, tako da, A eto. kaži mi, kada mlad glumac ide na casting, imali smo prilike ti ja da pričamo o tome. Što je sad bitno, ajde da kažem, ti si već, ajde da kažem, svršeni glumac, dobit ćeš diplomu, bit ćeš taj audiovizualni umetnik. Šta je u stvari poenta castinga? Kako možeš da se probiješ u Srbiji na nekom običnom castingu, a da recimo nemaš neke kontakte ili da sad imaš talenat naspram nekoga, ali neko taj ima mnogo bolje kontakte pa završi na kraju tu gde jeste, a ti odeš recimo da reklamiraš paštetu ili Pa ovo. šta je tu? Da. Ili se mučimo ovdje da Don Cafe primeti moj Da trud. vidjet će bre, evo Rob je video u šolju, evo kamera rental, braća, tako da eto. Ko? Tako što odeš na casting, Da kažeš ja sam se taj i taj, slikamo. da se slikamo. Da se slikamo. Trudiš se da budeš, šalim se, tako kao što si rekao, znaš, odeš na casting, sad u zavisnosti, može da se desi da je otvoren casting pa dođu svi živi, u smislu da dođu i glumci, i dođu i oni što se ne bave, što bi volali da se bave glumom, dođu i oni što jedu paštetu, dođu svi. Pa se svi kako zajedno castingujemo, nema veze što sam ja gulila 4 godine, šalim se, neću nikoga da podcenjujem. Prosto postoje takvi castingi otvoreni u kojima, eto, dođeš, spremiš se, a postoje i castingi na koji su namenski, znaš, ono, tipa sad neko je čuo za moju klasu, recimo, pa kao pravi casting, eto, za našu klasu, želi da nas vidi, da nas upozna i onda nas pozove na casting za to i to, i onda mi, eto, dođemo, pojavimo se. A kaži mi, jel poziv kao klase na casting, odnosno cijele klase na casting, jel se to radi, Mislim, to je mislim? retko. To je Da, retko. ja isto To sam mislim ja sad, da. to je jako retko. Generalno jako retko da tebe neko, pogotovo mladog glumca, neafirmisanog, niko te ne zna, i tebe sad neko direktno da zove. Nego je fora što mi smo svi u bazi podataka po tim casting agencijama. I onda, eto, malo je tu i lutka, što je već mnogo nas izlazi godišnje, da ne kažem koliko, sa svih živih akademija. I prosto, naš, ono, lutrija je kad otvore valjda tu bazu, pa cepaj ko ti treba, znaš, nekad reditelji kažu pozovi lupam njih 30-oro, nekad kažu pozovi njih 50-oro, pozovi mi samo riđokose, pozovi mi crnokose, lepe. Mačke iz 90-ih, ono, da li ja pamtim još? Da. Da. Nećemo o tome. Da, kao. O tome ćemo zapravo kazati. Šalim se. I tako prosto to funkcioniše, znaš. A kaži mi, koliko je Ne sad, znam. Nisam imala, recimo, moram ti reći da nemam baš... A, izvini. Ne, hteo sam samo da te pitam koliko je bitno da si lupam iz Beograda, da si kao bliže vatri ili da si normalno iz Novog Sada. Jel to ima neke razlike, jel toliko bitno poznavati
lupan casting agenta ili casting direktora, ili ne znam, vlasnika casting agencije, ili može da se prođe na talent, može da se prođe na ono ako nekom baš treba. Ne znam, da li si imali iskustva sa stranim agencijama, jer znam da stranci recimo kad traže za filmove glumce obično nisu toliko ono kao krug dvojke varijanta, aj daj mi ovu dvojicu, trojicu da mi odigraju tu neke budžovane da se dernjaju iz BMW-a, nego su ono, brate, malo ozbiljnije i malo drugačije pristupaju tome. Da. Pa znaš kako, zaista nisam toliko merodavna jer nisam imala baš nešto sad mnogo castinga do sada. Meni se desilo da, pošto mi pre treće godine akademije ne smemo da idemo na castinge. Znači, posle treće, kad smo dobili priliku da možemo da idemo na castinge, ja sam tad zapalila u Ameriku na work and travel i to leto kad je baš bilo i dosta castinga i dosta poziva, nisam bila tu. Tako da, ali imam nekoliko iskustava sa nekoliko castinga ovde, imam sa jednim stranim. I znaš kako, ja moram da verujem će talenat da pronađe svoj put. Jer da ne verujem u to, ne bih, mislim, sad kao se trudila da guram u pit, ne bih se bavila ovim. Tako da ja zaista verujem da je to moguće. Danas u našoj zemlji je situacija takva kakva jeste. I ovo je, baš kao što sam rekla na početku, ovo je jako subjekt posao, ako tako mogu da kažem. Pogotovo kad si u maloj zemlji, gde produkcija praktično i ne postoji. Mislim, kao postoji, ali sve je to na jako mizernom nivou. Onda se sve zaista i svodi na poznanstva, što ja ne osuđujem, zato što prosto naravno da ćeš kao ćeš sarađivati sa nekim kome veruješ i za koga znaš, za koga možeš da tvrdiš i da budeš siguran da će ti uraditi posao najbolje što može. Tako da to je sasvim normalno. Ali mislim kao, mislim da je, što se tiče Novog Sada i glumaca iz Novog Sada, sada došla mnogo kao mnogo neko bolje vreme. Ranije smo mi dosta, da kažem, sklonjeni smo bili i nisu nas toliko uzimali u obzir. Nekako, zato što centar svega je Beograd i naš kao FDU ima istoriju, tradiciju i tako dalje i to je onako kao epicentar svega što se dešava, a Novi Sad je nekako tu sa strane i nikad retko su glumci kao uspeli da dopru do svega toga, a čini mi se da se sad situacija dosta popravlja i dosta mojih kolega sa akademije koji su završili starijih, baš ih stvarno viđam da rade sve više, da se kreću i da se nekako taj krug koji je bio, čini mi se, dosta koncentrisan samo na Beograd i samo na FDU i tako dalje, mislim da se to sad polako onako širi i da postajemo sve otvoreniji, što mi je super i što meni ide u prilog, jer ja Da, sam sa nekog verovatno je drugog razlog centra. veliki broj serija koji se snima u poslednje vreme, to smo baš komentarisali, Da, pa da, između ostalog. da se mnogo snima i da je relativno ono kao potrebno više mladih ljudi, jer ne može na šest snimanja da bude jedan te isti čovjek. Mislim, može, ali je jako komplikovano, pa se verovatno širi krug i potražnja glumaca. Da. Ali mi je drago da smo se dotakli te teme i da, opa, evo, istina. Istine. Sad se onako vide zalihe brašna, ulja, toalet papira, kao, znaš, kao, ne, nisam ja likvorant, kao, ja ne uzimam, kao, da, kao, ne hoću, kao. Ti Versace, čoveče, ništa mi ne služi. Pa šta radi? Znaš, on nekad mu padne hauba na ruku, kaže, joj, ti, pa šta radi ovo, kao? A ne znam, Dimiću, bre, ne mogu da ispratim sve. Ti si, ono... Ja sam otvorena mim knjiga. Ti si otvorena Da. mim knjiga, bukvalno, bre. Čovek koji zna 1000 nepotrebnih informacija, apsolutno, Hiljadu nijedna ti ne nepotrebnih. treba, da. Da, apsolutno ti nijedna ne treba za normalan život, funkcionisanje u savremenom, modernom društvu. Na šta bi sad bila fora da je ovo palo, a ja tipa kao gola ovde, kao dole, znaš, u gaćama Da, sedim. to bi bilo odlično. Da ne idem još dalje i da ne kažem, dobro, ajde, neću sad Da gore. šalješ golaća. Da šaljem golanča, Da. Gde smo stali? Da, Kastinzi i Beograd. Sad posle da. golaća, koga još interesuju Kastinzi u Beogradu, znaš?
Šalu na stranu. Kaži mi, ok, casting kao casting, Beograd, Novi Sad, kaži mi kako vidiš sad klase glume u Novom Sadu i Beogradu. Uvijek se gledalo to da je, ne znam, Beograd kao kvalitetniji, ali meni se čini kao da malo Beograd sada ne izbacuje dovoljno, po meni, dovoljno kvalitetne glumce mlade i da su svi nekako, taj da kažem, nekako su svi na isti kalup. Jel možeš nešto više da mi kažeš o tome i da malo prokomentarišemo klase u Novom Sadu, klase u Beogradu? Da. Pa dobro, znaš, to je, svako to doživljava na drugačiji način. Ja mislim, i to sam se uverila tek kad sam došla na akademiju, a nekako, ja, kako sad zalazi sunce, sad mi tako pada lepo, Bože dragi. Ekstra, sad imaš baš difuzicu lepu i ja bi sad Jao, tu još Bože dragi. neku kontru bi dodao tamo iza, iz dnevnog boravka, to bi bilo sjajno. Da. Pre upisa, znaš, ja sam bila u zonu, znaš, kao dođeš na akademiju, pa tu su, znaš, kao svi talenti, sve talentovani ljudi, sve divni ljudi, mi smo, znaš, ono, i onda dođeš i shvatiš, baš kao što sam rekla, to je stvar trenutka i ne mora da znači da si ti najtalentovaniji na svetu ukoliko si imao tu sreću da upišeš. I onda dođeš na akademiju i shvatiš, čoveče, pa dobro, nisu baš svi toliko talentovani, Da, nisu da, da. baš svi toliko kreativni, znaš, prosto različiti smo. I mislim da je to, zato ne bih voljela da generalizujem kao glumci tamo, glumci vamo. Ja verujem da dobrih, kvalitetnih pojedinaca ima svuda. Samo je pitanje koji ono prevagnu, znaš, da li prevagnu ovi što baš i nisu toliko kvalitetni. Sad, šta tu sve ima? Da li ti manje kvalitetni imaju mnogo veću želju za borbom i da li su mnogo gladniji od nas koji smo negde svesni kao svoje vrednosti pa nemamo potrebu da se naturamo ili da se nešto laktamo za, ne znam. Da, ono Znaš, što sam sad ti tu pričao, svega što je im. Momo Kapo rekao baš, da u Beogradu uspevaju samo ljudi koji govore ja i samo ja i konstantno ja i samo sebi pričaju i kao jedino ljudi koji su tako napadni mogu da naprave nešto, generalno. Da, mislim, to je ono, to mi je najteža, najbolnija stvar sa kojom sam se ja susrela sada kada eto završavam i kada nekako treba da se otisnem u cijel taj svet i da znaš, zato što u jednom momentu sam bila u fazonu kao ajde dobro, naučit ću ja da budem tako, znaš, napadna, ali to ne može da se nauči, to ili imaš u sebi ili nemaš. Neko je napadan zato što se trudi da bude napadan, pa mu može čak i uspeva, a neko može da se nametne i svojom nenametljivošću, što mislim da je divno. Tako da sam odustala od toga da se trudim da radim na svojoj napadnosti i da radim na svom... Naravno da treba da radiš na svom samopouzdanju, jer nesigurnost je jako velika prepreka, zato što koliko god ti dobar bio, ukoliko si ti nesiguran i pun strahova, to može samo da te pojede, da svi ti tvoji kvaliteti ne izađu na videlo, znaš. Zato je jako bitan, zato je to ono što je najstrašnije, ako tako mogu da kažem, u ovom poslu, taj trenutak. Da li ćeš ti u tom trenutku biti najbolja verzija sebe ili ćeš dopustiti da te pojedu svi tvoji unutrašnji strahovi i nesigurnosti i tako dalje. A ja sam po prirodi, sad iz svog iskustva pričam i verujem da je dosta takvih glumaca. Po prirodi sam, koliko god da sam otvorena, prosto vesela, ono, znaš, kao, nikad me niko neće videti sa namrgođenom ili ne znam ja šta, i koliko god da sam i na sceni jako slobodna, imam tu neku stranu koja je dosta i stidljiva i nesigurna. Ja to volim da kažem, pošto sam ja jarac rak, znaš, i onda imaš jarca koji je kao, super, imaš raka koji ga, ono, ubija stalno. Jao, da, ti si isto jarac, koji ja sam jarac i lav, čini mi se, da. Pa zato se mi Pa slažemo, da. je, pa da. Aj, u to ime. Popila sam kafu, ali nazdravim, nema veze. Da, po prirodi sam kao jako stidljiva i mogu ti kažem,
da se zbog toga samo kao bojim da li ću uspeti da prodrem u tim trenucima kad treba kao da budeš u pozoru, ma to je to, znaš. Jer uvek je tanka linija između egoizma i tog nekog osjećanja gde si ti samo svestan svoje vrednosti i poštuješ sebe, znaš. I, znaš, pronaći tu neku zlatnu sredinu gde ćeš da budeš okej sa sobom i gde ćeš da veruješ u sebe i da zaista pokažeš sebe na najbolji mogući način, a da to ne ode u ono ja, ovaj, a opet i da ne ode u neko totalno nipodaštavanje konstantno sebe i veliki samokriticizam, gde, jer u šta ja vrlo često upadnem, ovaj, gde sebe više ono kao udaraš nego što si okej sam sa sobom. Tako da na tu temu bi se moglo baš pričati. Da, dugo, ono dugo. Kao, ovaj, da, kao ja sam glumac, glumac sam, kao da, dobro, stavi mi tucanu, luk, kupus, urebes, majonez, onaš, kao, ali glumac sam. Ali ja sam glumac. A jebi ga. Da. Tako da, eto, sad otišli smo malo dalje, mislim, ti si mene pitao za klase i tako dalje. Ali eto, to je moj odgovor. Smatram da, da pojedinaca kvalitetnih ima svuda, samo i normalno je da kao možda i postoje razlike. Znaš kako, ta neka možda glavna razlika između Beograda i nas ovde, i možda jeste samo u tom nekom osjećanju gde su oni, samim tim što su u Beogradu, što su u epicentru dešavanja, samim tim je, im je sigurnost sigurno veća i možda neki osjećaj onako, znaš, a mi smo ti koji treba da se bore da do tog epicentra dođu, znaš, i onda samim tim tu su naše polazne tačke su kao, znaš, drugačije i samim tim ti to daje neko osjećanje u kome smo mi možda malo, bar smo bili, eto, vidim da se to nekako menja, možda malo, samim tim što smo skrajnuti pa smo malo i nesigurniji i, znaš, neotvoreniji i tako dalje, ali nikako to ne mora da znači da nismo podjednako ili čak kvalitetni. Da, sigurno je drugačije onome ko dolazi iz Beograda, jer on dolazi, da, već sa neke postojeće, ima neku malu prednost, da kažemo, jer već, da, i poznaje teren i onako na svom je. Da. Obično su, mislim, ti kastizi u Beogradu. Da ne pričam o tome, sad, to je opet neka druga tema, zašto ispiti studenata glume nisu dovoljno posećeni od ljudi od kojih bi trebalo da budu posećeni. To je čak se i u Beogradu dosta smanjilo, a u Novom Sadu čak i ne postoji. Na što konkretno misliš kada kažeš nisu posećeni od ljudi koji bi trebali da dolaze? Nekada je sasvim normalno bilo da reditelji dolaze na ispite glumaca, mladih glumaca, da budu u toku sa svim klasama koje izlaze, ali dobro, nekad je i bilo mnogo i manje klasa i svega toga, sad je to mnogo nas i ne možeš sve da ispratiš, ali nekada je bilo normalno da se ide na ispite glumaca i, znaš, kao, to ti je već samim tim neka vrsta castinga, znaš, kao, ja radim na svom ispitu i znam da će taj ispit da gleda neko ko će meni možda da pruži šansu, znaš, ko će mene možda da prepozna. To u Novom Sadu gotovo da ne postoji, zaista, tako da mi naše ispite doživljavamo i radimo ih samo zato što kao, ok, to su naši ispiti i to je nešto na čemu ja radim i ja na taj način učim i sazrevam, ali ja, taj ispit prođe i kao, to je to, ok, ništa, se, znaš, osim što se u meni kao desila promjena, a recimo u Beogradu još uvek čujem da su posjećeni. Isto, ne kao što su bili, ali redno, mislim da tvrdu i dalje neguje tu neku kulturu, da određeni ljudi zaista dolazaju i prate klase. Tako da, sad i tu isto ima svega i svačega. Da, a kaži mi, kad smo se dotakli, ajde, promjene u tebi, šta misliš o pozorištu promjena i nešto da mi kažeš o tome, jel si igrala, učestvovala, da, znam zašto se smeješ. Da, ali ti postavljam nezgodna pitanja, kao ova Žaklina Tatalović, jer mi se može, jel? Da. Malo. Nemoj da mi se znojiš sad i palacaš jezikom, nego odgovori kao. Da.
promena pruža nešto što, eto, mi smo po tome zaista blagosloveni i zaista hvala tim nekim starijim generacijama koji su osnovali tu promenu i koji su se izborili, i hvala generacijama ovim sada novijim, koje su zaista, s time bih istakla zaista klasu profesorke Jasne Đuričić, njena prethodna klasa. Mislim da su oni zaista onako svim srcem i svom snagom radili da ta promjena opstane, jer realno kad pogledaš, to je sjajna prilika za sve nas mlade studente i mlade glumce da imamo prostor gdje ćemo moći da stvaramo, gdje ćemo moći da radimo i da to možda čak i neko vidi. Znaš, tako da apsolutno nikako negativno mišljenje nemamo o tome. E sad, znaš, ono kao prosto, kako da kažem, to mogu samo da gledam kao na jako pozitivnu stvar, zato što kada izađeš sa akademije, zaista taj osjećaj u kome shvataš da kao gde ću ja sad, šta ću ja sad, mnogo je nekako lakše kad znaš, ok, imam promjenu, to je naše studentsko pozorište, napravila sam nešto, uradila sam nešto, ajde da eto to bar igram tu sada za početak. Tako da svakako sve najbolje mislim o tome. Sjajno. Hvala ti na ovom mišljenju, a sad sam htio da te pitam još nešto vezano za sam fakultet i predavanja. Koliko ti je zahtevno pohađati nastavu i da li kod nas na akademiji na UNS-u može da se, ajde kažemo, da izađe neki onako školovan glumac, da je opskrbljen neophodnim znanjima i vještinama da može da funkcioniše dalje, da se dalje usavršava? Naravno. Da, naravno, zato što, ali opet to nema, to nema veze sa institucijom toliko. Ima, naravno, institucija nudi sve što može da ti ponudi u tom trenutku. Po tim smatram, znaš, kao svaki profesor je drugačiji, svaki profesor ima neku svoju metodu i tako dalje. Ali suštinski šta je fora kao sa akademijom, zato što mnogi se slome. Da li je to prva godina, da li je to druga godina, treća, da li je to kao na samom kraju. Svi mi imamo taj neki prelomni moment u kome ili se slomimo i bude nam muka apsolutno svega, ili samo shvatimo, ok, svi profesori nude ono što smatraju da treba da ti ponude, ali najvažnija stvar koju te uče jeste da je sve na tebi. Znači, neće tebe niko da tutka po glavi, da ti govori radi to, to i to, pročitaj tu i tu knjigu, pročitaj ti dobiješ sasvim onako, sasvim lep i fin asortiman. Da, asortiman. Kad ostanem reći, ja kao nešto sam. Ali na tebi je koliko ćeš ti da se cimaš i kako ćeš ti svaki zadatak da iskoristiš. Znaš, ti dobiješ zadatak, ne znam, monolog, da radiš na monologu, dobiješ zadatak da napraviš ovakvu ili onakvu vežbu. Ok, ti možda možeš da imaš nešto protiv tog zadatka, ti možda možeš da imaš nešto protiv neke literature koju ti je profesor preporučio, ali na tebi je kako ćeš ti tome da pristupiš, koliko ćeš tome da se posvetiš, šta ćeš ti iz toga da uzmeš. Jeste poenta da ti postaneš jedan, znaš kao, da postaneš jedan onako samostalnik, svestan sebe, svestan drugih ljudi, svojih mogućnosti. Znaš, prosto je na tebi. Akademija je divno ono kao tlo, divna početna ono kao startna tačka za prosto istraživanje sebe. Sjajno. Imam pitanje ovde, ali pošto me provociraju, ja ću ga sad postaviti namerno i ovo ću okačiti. Ovi moji ludaci sa kantera imaju pitanje za Ninu. Sa kantera? Pa da, ova moja ekipa s kojom svako već igram. Kaže ovako... Pozdrav za ekipu sa kantera!
kaži samo ovako, pozdrav za karantince. Eto, to ti je to. Hoćeš kako? Aha, ajde. Pozdrav za karantince. To je to. To je Ovo to. će im se, ovo će im se svideti. Evo, videli ste bagro šta sam uradio za vas, tako da večeras 8, pola 9 vidimo se na das dvojici. Ljubavi. Stiže golać za karantince. Stiže golać, to ćemo posle. Man se sad. Ovako kažu ludaci sledeće. Zbog čega bi odbila ulogu? To je prvo pitanje. I da li bi se ošišala na ćelavo zbog neke uloge? No, ok, šalim se. Da, zanimljiva pitanja, vidiš ti to. Prvo pitanje je da li bih odbila ili zbog čega bih Zbog odbila? čega bi odbila ulogu da ti neko ponudi i da li bi se ošišalo na ćelavo zbog neke uloge? Evo recimo, da tu bujnu kosu izgubiš, ja iskreno ne bi. Šalim se. Ma radi šta Ja hoćeš. iskreno... pazi, ako bi mi Tarantino tražio da se ošišam na ćelavo, Aj neka, a da obriješ brkove? to ne bi mogla. Ovaj, naravno da bi se, mislim, ošišala bi se na ćelavo. Pa pazi me, ošišala bi se na ćelavo ako bi to bilo, znaš, ono, ako bi on meni rekao, ako bi to bila neka dobra ulogica, ako bi to bile dobre pare, ako bi to bio dobar film, ako će to meni da donese Oscara, vidi, ja se šišam. Nemam Odma. brkice nikakve, znači odmah. Odma kao. Ovaj, šalim se, ukoliko je, da uozbiljimo sad. Da. Aj, uzbili se. Ajde. Gledam te Ajde, tu kako mi se... počni. Vukni golube. Dakle, sad ide jedan ozbiljan odgovor. Znači, Ajde. ukoliko je uloga dovoljno inspirativna za mene u tom trenutku, ukoliko ja u njoj mogu da pokažem i loše strane tog jednog karaktera, ja bih vrlo ra ukoliko ja bih to uradio. Da, jasno, jasno. Znači, pristala bi na Opet ćelavo sam, i dalje sam ako tu. imaš, Da. dobar razlog zašto, eto, dobili ste odgovor. Da. Super. Naravno, da, ukoliko će to, da. E sad, zbog čega bih odbila ulogu? Da, to je i drugo pitanje. Dobiješ scenarijo, Odbila pročitaš bih ga, ulogu vidiš, ono, možeš da ispričaš ukoliko... onaj tvoj, kako se zove, ono, ja to zovem tvoj neki izbor, baš si mi to Tri, pričala. zlatno pravilo, Zlatno, ajde tri. ispričaj, molim te, zlatno pravilo i sjajna je priča. I kaži od koga si čuo. Da, naš profesor, da, naš sjajan profesor Ale Milenković nam je dao jednu formulicu kojom se služe i glumci u Hollywoodu i njihovi menadžeri, a to je da postoje, znači, tri stavke: reditelj, scenario i pare. I, znači, kada prihvataš ili ne prihvataš posao, dve od tri stavke moraju da budu tam zapravo, moraju da budu da. Ako se dve ne, to jest, ako... Da se slikamo. Čuješ iz kuhinje kao dva mešana mesa i tri kole kao u stvari u restoranu sedi radi ona grobljansku scenu kao za poneti kao grbavica kao 12. Nemoj da me filuješ još, molim te, na Oh sramotu. yeah. Koji si lik? Znači, to je poenta. To je poenta. Znači, imaš tri stavke. Čekaj, moram našao sebi samoj da pomognem. Kako kad gledaš ono koji mesec ima, koliko dana. Tako ja sad moram, Znači, znači. ako je vam Evo, rekla, imaš jedan, dva, kako se tri. kaže, Dve. brat. Šta ti Keva učila? A, ništa, kako zapamtim, planete, ista varijanta, znaš, ta varijanta, ali kao Meve, Zema, Jusuane, kao Merkur, Venera, Zemlja i, znaš, i onda ti kaže kao na kraju, kao, a samo zapamti, Dobro. to je ime nekog japanskog bicikliste. Ništa me ne pite. Pazi, to Keva, to je, to ne, to, ako Goca Dimić da to kao, naš,
to se ne dovodi u pitanje. E, nemoj ovdje, ja ne volim nepotizam, ja ne volim te stvari, sve je super, ovdje se pričalo o geografiji, zato molim, zdrži se neprikladnih komentara, šalim se, samo hvali, bit će neke lovi uloga. Da, dakle, ovdje smo stali, tamo da pokažem svoje nove, šalim se, znači imaš tri stvari, znači, su dve... Imaš, znaš ovo, Srben, imaš tri stvari. Ne, kao, imaš tri stvari, kao. Ako su dve, znači ako je dobar scenarij, ako je dobar rejtelj, radi, brate, što da treba da igraš drvo, dobar rejtelj, dobar scenarij, super. Ako su dobre, a pare, baš te briga za pare, ako te zove Tarantino, bolite dupe za pare, to je Tarantino. I tako dalje, dakle, ako su dobre pare, dobar scenarij, pa istrpećeš tog reditelja i tako dalje. To je nama naš Ale Milenković rekao i zaista, eto, to je nama onako baš bilo zanimljivo da čujemo i da saznamo i da se nekako time vodimo, zato što sada kao mladi glumac, toliko je teško da ti odbiješ ili prihvatiš ulogu, to jest da ti zapravo kao doneseš tu odluku da li prihvatiti ili odbiti, jer toliko stvari igra sad. Tu baš moraš da budeš pronicljiv, moraš da budeš sa sobom ok, moraš da znaš šta želiš, moraš da budeš pametan, moraš da budeš ono, ja ne znam, zemaljac, da bi odlučio u čoveče, čekaj, radiću. Jer znaš kao, mlad si, neafirmisan, treba ti prilika. Kakva je ta prilika? Dakle, treba ti prilika, ali traži radno iskustvo. Znaš, kao, tražimo pekara, mlad, perspektivan momak, kao ti zoveš, kao da li treba mi 2 godine radno iskustvo. Druže, sad sam završio školu, gdje je s nekim iskustvo, znaš. To je to. Pa bukvalno. Inače, bukvalno, zapravo sam našao takav oglas. Znaš. Bukvalno sad ulo nemaš od ovog green screena. Da, pa bežim, znaš, ispada, nestajem. Da. Tako da sad to je bukvalno, kažem ti, mi klasno svi sednemo pa zasednemo, čoveče, šta raditi s ovim, zato što si niko i ništa i sad treba budeš pametan i kao da nešto odbiješ, da daš. Ajde da malo ili da nešto... tome, to si mi baš pričala, kako izabrati ono što smeš da prihvatiš i ono što može da ti ugrozi karijeru, jel možeš malo da nam to pojasniš? Pa nema. Tu ja i sama sa sobom još uvijek se pitam i kad dođe ta situacija, mislim nisam još uvijek imala dosta takvih situacija, ali tu samo tvoj neki lični osjećaj, samo time možeš da se vodiš. Tu nema pravila, zato što, znaš, činjenica je da koliko god da si neafirmisan, činjenica je da ukoliko prihvatiš da radiš bilo šta, pogotovo za neke zaista mizerne pare, mnogo nas ponižavaju kao mlade glumce. Zaista je strašno da posle 4 godine akademije, a svi ljudi u toj industriji znaju šta znači studirati akademiju, koji god smer, šta god, čime god, mislim, svi znamo kakav je to jedan, ono, mislim, generalno umetnički fakulteti. Tako da, znaš kao, i onda ti 4 godine da izvineš, guliš svoje dupe i onda ti neko ponudi da, znaš kao, radiš nešto za zaista neke, mislim, ne znam, toliko je... Kod vas važi ono pravilo, ono najgore, ono kad te pošalju u penziju, kod vas je doživotna robija da budete animatori u rođendanicama, to znam da je. Da, mislim kao, znaš... Napriviš ono kao kera od balona, znaš. Čak i to ono klovnovski posao. Da. Da. Kao pa ti se dete ispovraća na nove štikle i ono treba ubiješ. Ono. Ajde, čuti, bre. I to sam radila. Pa znam da jesi, samo čekam da kažem. Šta me gađaš, bre, tu? Da, i onda hoću da kažem da... Čuješ se kao iz bureta, sad čekaj, polako, namesti prvo mikrofon. Aj sad. Da, nešto ti mikrofon. Da? Da, nešto kao da se... Aj sad. Da me čuješ? Da, čujem te, ali dosta slabije, dosta onako... Malo je onako promenjen zvuk. Stani, dobro sad. Nije dobro, nije dobar kvalitet zvuka. Čuješ se, ali nije kvalitet dobar. Ispomere kablove malo.
Šta da radim je pen. E, sad je dobro, sad je dobro. Okej. Okay. Da, može. Ovaj, ne znam, kažem ti stvarno, to je sad ono, pitanje, bukvalno, baš moraš, znaš, ne mora da znači sve i ne mora i mora da znači. Ne mora da znači da ako se pojaviš u nekoj, da kažemo, kroz seriji, da će to da te obeleži, jer možda ćeš ti tu da pokažeš neku stranu sebe koja će ljudima da se dopadne, bez obzira što je serija Krš. Ali opet, može da se desi da koliko god ti bio okej, ne uspeš da isplivaš ni na koji način, zato što je Krš. I može da se desi da te ljudi nakon toga stalno povezuju sa tim i prosto te ne doživljavaju na način na koji bi trebalo da te dožive. I onda, znaš, to je dosta triki i zaista moraš vrlo da razmisliš kada odbijaš ili prihvataš ulogu, pogotovo sad u ovom trenutku. Na kraju krajeva najvažnije je da ti kao umetnik budeš ispoštovan. E sad, u kom god smislu, znaš, i financijskom i naravno, znaš, glumačkom, prosto nekako da zaista ne radiš ništa što tebe degradira i što tebe ni podaštava. Eto, ajde, ako možemo nešto da kažemo, eto, time ćemo da se vodimo. Neću da radim ništa što će mene kao osobu, a nakon toga, a posle toga i pre svega kao umetnika, da degradira i ne podaštava i to je to. Da, i ono kao ugasiš kameru i sledeća scena, vidimo tu Zadruzi, gađaš Zoricu Marković, ono klompom u glavu i kao ono... Spičko jedna! Seme krvavo, znaš ga? Seme ti jebem krvavo! ili kao ova... Ali najjače izašlo mi je, šta mi je, ne znam na koju foru mi, dobro priznajem, uđem nekad ja pa bacim. A svi ulazi, gledaju, znaš šta najviše mrzim, one licemere što kažu da ne gledaju TV, to je znači prva laž, da ne znaju šta se... ja ne gledam stvarno, ne radi mi TV. Ali gledaš TV kad ga vidiš, znaš, on nije kao da kad imaš TV u kući ne gledam ga, razumeš, ako me kapiraš. Ima TV u kući i ne gleda ga. Da. Znaš, te fore mi nemoj prodavati jer ne padam na to ako ne gledaš TV. Da. Gledaš određene kanale, ali gledaš TV. Da. Svi mi, znaš kako, ja nekako volim da se vodim time da meni je sve meni je sve inspiracija. Ja zaista smatram da ja mogu inspiraciju da pronađem ponekad, ne često, naravno, i u takvim nekim formatima koje ne želim da podržavam. Sad neću da ispadne da... Mislim, jeste, ja sam prva... pa sve to gluma, sve to vidi teatra, mislim, nekog. Ja, da, glupo je reći sad, jer naravno da bih... Glupo prva, je teatra reći, da, ajde da ja poučem, nije teatar. Prva sam za to da se ti prokleti reality zaista ukinu, jer stvarno, apsolutno nema smisla do to mere otišlo i koliko to sad kao, naš, nebitno, ali, ovaj, ne znam, eto, mislim, ne, kao nebitno kao Alpali, kao Miloš i Firči, kao Farma 2, kao. Da, kao Luna Đugani povraća. Znaš, kao paroški i baki, kao. Da, mislim, znaš zašto mislim da se ljudi kažu da kao ne prate? Zato što je nemoguće, jer ti si okružen time konstantno. Dovoljno je da scrolluješ Facebook pola sata, naićeš sigurno u nekom trenutku na neku takvu vrstu ono snimka, objave ili čega god, znaš. Pašćeš u iskušenje da, kao Eva po jabuku. Pašćeš ono, kao, u iskušenje kao pre klip, ili kasnije. Da. A i mislim da se ne lažem, setim se, znači, druge godine akademije kad smo radili imitacije, pa mi smo svi crpeli inspiraciju u ono, pevaljkama, ono, smešnim klipovima, znaš, kao, svačemu i pravili od toga, ono, znaš, kao, neki, naravno, ne kurs, nismo pravili, ono, kao, jeski. Ja znaš neku pravili nešto. Srednu zvezdu da mi izimitiraš sad ovdje ovako. Nemoj na to, ajde, Stefane. Nemoj me. Ajde, nemoj život. Me. Ajde, a moram te. A što, brad? Zato, to ti kažem. Ne, ali tačno gledam, ono teško žabu u vodu, već se ispremila, već ono kao namešta se, kao, a što, i onda kao krene, kao, zagrli me. Znaš zašto ne bi? Ne, a stvarno, ozbiljna sam sad. Da te ne zato bi što... stigovali na pogrešno, znaš, kao, da ti ne bi propao casting, kao. Ma ne, nego mi je to već postalo onako, okej, šalimo se mi i to sve, znaš, ovaj... nego
mi je to malo došlo do onog nivoa, ajde glumac, reci nešto smešno. Pa to je to, mene, da. Od mene je to počelo sa tim da se graniči, znaš. Ovo je sjajno. Ajde, ja sam, znaš zašto? Znaš zašto sam to prestala da radim? Ja, moja imitacija Cece je zaista najgenijalnija imitacija ikad. Jel, kao jel. Jel? Šalim se, ovaj, mislim da šalim. Ali sam, znaš, sad ću ti kažem iskreno, imali smo, bila je neka žurka nešto, ne znam nije šta, i neki lik meni prišao da me muva i meni, jao, ti meni ličiš na Cecu, znaš, tu si mi kao, a čak si malo i kao Dragan Mirković, ovo ono, a ja sam tad bila ono, mlađe sam bila, ne pojma, i on kao, ja rekao, pa znam ja njih malo i da imitiram i tako nešto, i on kao, ajde izimitiraj, da, ajde, da, Antonija, to je baš slatka, ajmo, ajde. Ja ono kao, ja ono kao nesvesna, znaš, malo i cirke, ovo ono, sad hoću ja tu njemu nešto se pokažem i ja kao krenem, znaš, da imitiram. I ja sam u tom trenutku shvatila da ja izigram budalu tri noću. Još većoj budali kao. Još većoj budali pijeno, ja tu sad kao nešto imitiram, nešto se glupiram, on kao, haha, super, znaš, kao, ja sam tad postala svesna koliko je to jadno i bedno i rekla sam, ok, nikad više samo na sceni za potrebe, tako da. Šalim se, mislim, zezam se ja prva po Instagramu već i to ono kao, ovaj, tako, nego, eto, ne znam, malo, na sad se postidela. Nema potrebe da se stideš, ovo je show u kom je sve dozvoljeno, pa imitirati Draganu Mirković ili Cecu, znači to nema neki ono uticaj. Ali znam da dobro imitiraš, ovaj, generalno dobre su ti imitacije, zato sam to, ovaj, zato sam to i rekao. Ovaj, pa volim, da, volim. Da ne mislim neko da ne vređamo ili nešto, znači sve je deo ovaj, imitacije. Ma naravno, da. Ali ovaj, generalno znači, da, to je taj stav kao ajde glumac da budi smešan ili ono kao, da, ono što sam vidio, onaj mim kao potapše lik lika po ranu. Mislim... Sa leve strane, ovaj se okrene desno, kao šega šala komika, znači. To mi je ono totalno... Ne, ja prva sam toliko puta to i potencirala, mislim, meni je to super, znaš, kao zezam se i tako dalje, nego malo mi sad već postalo mučno, jer prošlo je već kao dosta vremena i već stalno me svi pitaju i onda mi malo, znaš, kao, ok, dobro, Nina, mislim, znam da sam kriva i sama za to jer sam to potencirala, nije da nemam snimak na YouTube-u gdje imam Cecu. Nije da ga nemam. Da, biće link postavljen. Dole link mogu... dole, imaš link, da imate link, subscribe, molim vas kao subscribe na kanal, kao, mislim, to je strašno, da, kažu kao praviš kanal, to ne volim da radim, ali ću sad uraditi na kraju ovog klipa, niko neće ni odgledati ovo vjerojatno do kraja, pošto ono, ovaj, gledate po 12 minuta, samo sve pratim tamo na YouTube. Samo 5 minuta format, znači ništa više. Ništa više, ništa manje, da, i to me malo nervira, da. A imam sjajnu publiku, stvarno, ovaj, 300 spartanaca. Stefane, to ti je sad neka druga tematika sa našom pažnjom, znaš, kao biti glumac u današnjem vremenu u kom je pažnja svedena na minimum, to je sada borba. E, ali kaži mi ovaj, šta misliš o ovim hajde kažem, youtuberima, ovaj, oni su neka vrsta teatra, ovaj, generalno, imaš stav o tom? Imam. Mislim, ono kao, vidi, to je jako završili, kao imam. Da, kao, dosta ti je to, kao, imam mišljenje, da. To je to. Da. nastavi. Htio sam da te pitam da li imaš konkretno ovaj, neko mišljenje o youtuberima, generalno o tom poslu, o tom pozivu, jer to je sad već postao biznis jako, jako unosan i, ovaj, i naletao sam na par kanala, sada ne imenujem, ali svi znaju otprilike ovaj, standardni ovaj, redosled kanala i primetio sam da je, ovaj, da je priča plitka, naravno, da se velika većina ljudi loži. Ovaj, ljudi koji nemaju mozga, ajde da kažem, mislim, mladih ljudi koji su još ovaj, neprosvećeni i nemaju neki dodir sa realnošću toliki i sve im je kompjuter, sve im je taj ekran, pa me zanima šta mi njima kao, ajde da kažem, javnim ličnostima i možda nekoj vrsti glumaca kao, mislim, znaš, nisu glumci, ali su neki performeri, pa me interesuje tvoje mišljenje o sceni i o svemu. Znaš kako? Ja protiv posla, znači ako gledamo to kao posao, jer to je sad stvarno posao, mislim, ljudi jako dobro žive od toga, ovaj, i kao način promovisanja bilo čega,
podržavam. Zato što bilo bi suludo, znaš kao, živimo u vremenu jednom savremenom, znaš kao, tehnologija je napredovala koliko je napredovala i zaista bi bilo suludo da, da prosto to nije došlo do te mere u kojoj jeste sad, znaš. Tako da ja nemam ništa protiv toga i ja mislim da ja imam problem sa ljudima koji to što rade, znaš. Smatram da ukoliko je sadržaj kvalitetan i ukoliko je ta osoba, znači nevezano čemu će tvoj blog ili YouTube kanal biti posvećen, ukoliko ti zaista to čime se baviš, ukoliko zaista se razumeš u to i ukoliko si zaista posvećen tome i imaš dovoljno harizme, pameti, dara, čega god, informacija, da sa nama deliš nešto, super, i uvek ću podržati i sama pratim dosta, mnogo više kao stranih, što youtubera, mislim, ja sam kao žena, pa je to uglavnom se svede na neke modne blogove i tako čija, dalje. Čija seme, healthy food, šta obući danas Kardashians i ostalo, znamo kao. A, do, da, mislim, znaš, stvarno slagala bih kad bih rekla da kao pun mi Instagram svih ono, tih stvari, jer prosto to me zanima. Ali ja sam sad već dovoljno zrela da mogu da, da rezonujem stvari, znaš, da ja mogu da vidim, ok, ta blogerka, me, ja ću, znaš, kao nju poslušati i ok, možda ću je, znaš, kao, ok, svidjet će mi se šta je obukla i tako dalje, ali ja više nisam klinka da ja potpuno budem obuzeta njenim načinom života, jer ja vrlo dobro sam svesna da ja te pare nemam i da ja ne mogu da, da priuštim sebi to što ona sebi može da priušti. Ovaj, i onda to posmatram prosto sa te, takve neke distance. Tako da hoću kažem da imam problem sa ljudima koji sebi, znaš, to je problem sad ono, mnogo veći gde sad svako može da laprda o bilo čemu i da bude poznat i da bude cenjen zbog toga. E, znaš, i onda ti imaš ljudi su financijski, znaš, stabilni, malo im je dosadno u životu i kao, ajde, sad će oni da mi prodaju pamet samo zato što imam para da sebi priušti kameru i da sebi priušti, ono, ne znam, Givenchy parfem i sad će ona tu nešto meni da prodaje toplu vodu. Mislim, neće. Meni neće, ali mladim klincima koji ovaj, nemaju nekoga ko će da im objasni kako ovaj svet današnji funkcioniše, za njih to mislim da može biti jako pogubno. Znaš, ovaj, baš jako pogubno. Da. Ali kao ta, posla kao takvog nemam ništa protiv i sama bih možda se usudila da u bliskoj budućnosti ukoliko propadnem kao glumica. Da, kao, probajte ove pomade, da ona, ono ti je bilo super, da, to je to. Ne, ovaj, da pronađem eto možda neki način kako bih ja to kao online mogla da, da znaš kao, da čitaš ovaj sa graška i sa praška onaj ingredient, uputstvo za upotrebu, da. Uputstvo za upotrebu, znaš. Ali kao da je, znaš ono kao, to je to, taj fazon, znaš kao. Da, pravimo. Bio je taj neki challenge na Instagramu, tipa poezije sa ambalaže ili tako nešto. Pa a bilo kao, je ono kad je, ono... Da, Brakus kad je čitao pesme s Eurovizije, Beograd, ja, no, ne znam to. Ja bezobrazno, imaš cijele, ono, ide neka muzika iza neka, ono, baš tužna, klasična, ide, ono, Beograd, da. Ja, bezobrazno. hop, pa da, poslaću to. Pošalji mi to. Odlično. Suma sumarum, znači, smatram da je YouTube kao platforma i generalno društvene mreže, da je to sjajan način da neko promoviše, da li svoju umetnost, da li svoj biznis, bilo šta čime se bavi, i u tom smislu je to super, ali ono što nije super jeste kada ti imaš eto tako te neke ljude koji ono kao nemaju veze sa životom i onda kupe neku pažnju zbog... Da, u stvari kupe pažnju na konto svog to svoje neke harizme i ovaj imaju jako plitki, i opet... jako plitki sadržaj, znaš. Mene generalno to trigeruje jer je sve plitko. Znaš, nema ništa, nije onako da te nešto nauči, da ja mogu da, ima, stvarno ima kanala koji su onako, što ti kažeš,
ti pratiš modne kanale, opet pratiš neke kanale koji su tematski usmereni ka jednoj temi, odnosno idu tačno ono što te zanima, ali generalno kanali koji su najpopularniji, kao i obično, mislim, generalno je tako, daju najplići sadržaj, daju nešto što je onako i degradirajuće i malo je bez veze, jer malo je loše utiče. Dokle god se to sve, znaš, kao, koliko ima stvarno kreativnih youtubera i vlogera, znaš, ono, koji su to iskoristili na najbolji mogući način i koji zaista šalju neku, znaš, imaju neku priču, imaju neku koju šalju, koju, znaš, neko može da prihvati ili da ne prihvati, ali mnogo je više onih koji apsolutno ne šalju nikakvu poruku, koji samo sednu ispred te kamere i spremni su i goli da se skinu sad, ono, like, share, subscribe, znaš. Mislim, recimo to mi nema kao veze sa vezom, gdje sad ja sednem i kao idemo sad 10 činjenica koje niste znali o meni, ajde sad ću te nešto to tu, mislim. Ćao. Našla sam pre neki dan sam vidjela neki snimak, neka youtuberka priča o tome kako je njen dečko nju prevario sa tipa neke tri devojke. Pa ja sam još veće budala što sam ja to i do pola odgledala. Neka, ja sam još veće budala jer sam ja bila jedna od te tri devojke. Znaš ko, misliš, joda, tako pričaš, znaš, naslov, kulo, bre. naslov videa je prevario me sa njih tri. I to ti, ali clickbait, to ti je to. Clickbait, to ti je senzacija, da. To ti je reality, to ti je, mi živimo reality, mi živimo samo za reality program. Reality program, da. To je sve to tako kratkotrajno, kao, znaš, senzacija, ono, kao vest i tako dalje. Mislim, ali to su već ono teme, brate, o kojima svi živi laprdaju i stalno to raspredamo, ali to je činjenica da mi se živimo u takvom vremenu, ja bi ga. Da, da se generalno takve neke stvari poštuju, da, i novac. A na šta je tu sad triki, što ja možda jesam ono kao nostalgičar, romantičar, umetnik, kako god, znaš, i ja možda sam nesrećna što nisam, recimo, rođena, ne znam, ono, 60-ih, recimo, 70-ih, 90-ih, 80-ih. Da sam mogla da budem, ono, zašto nema sreće? Evo je, znaš kao, evo je, a majko, da rođeš, da rođeš! A najbolje, da. Ovaj, šta si htjela kažem? Da, i sigurno postoji mnogo takvih ljudi kao što sam ja, e sad, ono što mene može da dokrajiči jeste da ja u potpunosti odbacim svaki vid svega ovoga što sad ovo novo vreme nosi sa sobom i nudi, znaš. I da budem, tu dobijamo ono isfrustrirane umetnike koji odbijaju, znaš, kao oni žive u nekim svojim svetovima i krive sve druge za svoj neuspeh i tako dalje. Ovaj, valjda je sad ovo umeće... Nešto, što bi Pantić rekao, reši ga. Valjda je sad u ovom današnjem vremenu umeće u svom ovom ludilu ono kao pronaći, znaš, kao način da neke prave stvari profiltriraš kroz te... Jako, da, ovo si dobro rekla, da baš da napraviš filtraciju onoga svega što valje, što ne valje, da sve ono, da razvojiš kupu žita. Jer imaš ljude, da, imaš umetnike koji, znaš, sve ovo o čemu mi se pričamo potpuno negoduju i protiv toga su, ne možeš biti u potpunosti protiv nečega, jer činjenice da živimo u takvom vremenu ne mogu. Ja sad zamišljam da sam ja Vivien Leigh ili, ono, ne znam, Sofia Loren, voljela bih, brate, ali to nije to vreme. Nema više ni Sofia Loren, nema više ni Mene Dravić, nema Gage Nikolića. Nema više. To je neko drugo vreme. I koliko god ja, nema, koja nisam... Nema više spavanja na klupi. Ja sam dete savremenog doba. Nema više držanja za rukicu. Da. Ma vodi je, brede! Ovaj... Dala se klinke, sakrivo. Ovaj, okay. Hoću da kažem da, eto, ne treba da žalimo. Jo, Bože, ovo kad ću sad kao totalno... Oće se seče. Da, ovo kao seci obavezno. Kao. Da. Filtracija, ajde, neka to bude ključna reč. Da, ono što je potrebno, da. Da. Pa ništa, si ga isfiltrirala, mogu da idem dalje.
Jesam, da, izvini, molim te. Pa ništa, ja bih da razgovor privodim kraju. Pa sam htio da ti pitam malo neka, ajde kažem, lična pitanja. Kako stojiš, ajde kažem, na ljubavnom planu? Čime se baviš inače? Koji su ti hobi mimo glume? Gde još možemo da te vidimo i slično? Znaš, ono kao bravo story i sa uzvičnikom Hooper i ono kao posteri Nine Vujevi, znaš, kao sve hoćemo da znamo. Ne, škakljiva pitanja Žaklina Tatalović danas, brate. A brate, ja sam mislila ću da budeš više kao Sanja Marinković, draga! Jako, ja ti to krema, kao, ja ne mogu da verujem, kao. Kako uzdo, ove, da. Da. Na ovo pitanje nemam odgovor, jer ovo pitanje nema čudno na to. Okay, guess, next question. Da. Za Merić, znaš onog lika iz Prvog glasa Srbije što pokušava sklopi onaj... Neći, bre, onaj lik bre iz Idola, kao, neću nikad da se smirim, znam ja dobro kako živim. Znaš, ono je debeli. Ono je. Znaš onog lika, brate, što kaže, ja za sebe mislim da sam duhovit. I kaže, izbriče neki vic. Kaže, zamerit ćemo to da sam duhovit. I on nešto kaže, mislim, ne bih po toga. Jao, brat, ti likovi. Ao, brat. Ne znam, jesi čula ti za onog glumca, ovaj Stefan Usiljanina, bio je kod Amidži Showa u nekoj emisiji, ono, dečko ima neku monodramu, nešto. Ima da, čula sam. Najavu, ne, stvarno, nemam uopšte ni trunke blama da ono, kažem kad mi se nešto ne sviđa, ali ono je stvarno cringe, ono, šta dečko? Ono nije vredno ni bilo kakve pomene, mislim. Jel ono se završio kao stvarno negde, ja ima diplomu? Ja se nadam da ne. Koja njega stvarno neko primio, vratio na neku, da, bilo kakvu akademiju. Imao sam to takav nalet transfera blama, da ja mislim da sam transferisao blam po sobi i dalje, kao černobijski četvrti reaktor, znaš, ono, bilo ga je svuda, bilo ga je u vazduhu, znaš, krinđa je bilo kod komšije tu preko. Znaš, i htio sam da te pitam baš za takve lobanje, za takve pojave, znaš, ono kao... Znaš, a šta da, mislim, da, toga uvek bilo i bit će, samo ranije takve budale baš nisu mogle da se pojavljuju na nacionalnoj televiziji i da, brate, pričaju i da najavljuju svoju monodramu. Da, to mi je malo... To ali mi malo dobro. Malo mi je vređalo intelekt, jer ono, neke stvari se nisu tako najavljivale, ono, neke predstave ozbiljnije nisu dobile takvu pažnju i to je malo me to onako izreviralo. Imao sam problem s tim. To je problem s tim internetom i sve to što pričamo. Znaš, kao, okay, zezam se ja za Instagram, snimam kao neke story, ono, glupiram se, ali daleko od toga da ću ja to da promovišem kao bilo kakvu vrstu umetnosti, da uzmem da napravim monodramu od svojih Instagram zajebancija. Mislim, da ima se lažemo kao čemu pričamo. Da, to sam baš da se dotaknem. Znači, ono već kad na Instagramu, ne znam, postaneš glava, onda u jednom momentu ti prelaziš u pozorište, ti prelaziš na daske koje život znače. E, to me malo nervira, znaš, ljudi koji nisu što glumci, nego ono, dobijaju neki prostor i s Instagrama silaze direktno na zato te pitam, da. Zato te pitam za YouTubere, generalno za takve te kao performere koji se tako pojavljaju. Influencere, ajde da kažem, mislim, ono, veliki pop sa ovom prilikom. Ali, influenceri. Da, mislim, odakle ta pažnja, znaš, i koliko to u stvari je teško vama glumcima koji ste, mislim, profesionalno ste se školovali za tako nešto, da dođe sad neka lobanja, ono, ono prospe tri fore, ono, bolje patka na taci nego guska pod ruku, i sad on mene razbije, znaš, vidi, ne krijem ni te ljude, zato što se, sad izvini što te ovako smaram. Pa svako traži svoj način, ali, ono, znaš, ljudi se smeju tome, ja sam gledao da ljudi se stvarno smeju na tome i kažu kako si ti cool, ovo je jako smešno. Ne, nije smešno. Da. I onda kao, joj, ne znam, opet se vraćamo na priču. Ljudima su smešne i vratit će se rode, znaš. Opet se vraćamo na priču, da, šta to smo nudiš, pričali, da. Šta nudiš, mnogo smo se mi,
zbog takvih koji nude takve sadržaje, kojih je sve više. A znaš zašto oni dobiju tu mogućnost? Zato što su oni smeliji od nas. Ja mislim da bi... Joj, ne znam, to je tako široka jedna tema. Nije, tako, nije ne, široka ne tema, ono, ovaj, ako ti sad, ono, ako ti zaprška sad ovaj, ne čeka, nije široka tema. Ako nemaš pasulj da podgreš, ušte nije... Nije, imam, brate, nego je ovaj... To sad fora i sa tom pažnjom i sa... Znaš kao, stvarno je teško biti sada glumac zato što... Znaš zašto kažem da je široka tema? Jer to sad vuče i sistem obrazovanja i ovo i ono i šta se deci u školi servira pa kako to sve dalje. Kako, znaš kao, sve što je urušeno kod nas sistemski od obrazovanja, kulture, ovoga onoga, kako to sve vodi do svih ovih splačina koje samo... Tako... Da, to sve je postalo mainstream u jednom momentu. Znači sve što je loše postalo mainstream, ali jako veliki mainstream. Da, tu se slažem potpuno. Znači tu nemam... Da. Nemam drugačije mišljenje. Ali generalno da, ovaj, prosto pozorište treba da ostane neka institucija koja je netaknuta za ozbiljne profesionalne glumce, po meni. Da, jeste, slažem se. To ti kažem, tu dolazimo do momenta gdje, ok, on može da bude zanimljiv na Instagramu i može da ima ne znam koliko pratilaca i da se ljudi prosto zabavljaju time što njega gledaju. Ali ne možeš njemu dati udarni termin na nacionalnoj televiziji da on, i ne možeš mu dati prostor. Mislim, možeš u stvari, što ko sam ja da vičem da ne možeš, ali nema veze. Ne možeš mu, brate, dati u pozorištu, pravi monodramu od ono kao čega, brate, a šta ćemo sa mnogim umetnicima koji nemaju prostor? To je Cane, dobro rekao. Da, pa evo, recimo, ne znam, evo, znam upo, baš mi kaže koleginica s kamere, kaže da se ovaj... I u Irigu pozorište, recimo, ovaj, nije u nekom stanju, znači, uopšte nije u zavidnom stanju, gomila tih amaterskih pozorišta po selima i pozorišta dramskih radionica koje se održavaju tako nekim, ajde da kažemo, ovaj, lošim uslovima koji nisu ni za prostornu upotrebu, a nekada su ta pozorišta, te dramske sekcije iz tako manjih sredina izbacivale sjajne predstave. Ja bih, recimo, pre pogledao predstavu, ne znam, u Sonji Marinković od Plenđe, ne znam, pogledam neku predstavu koja je ono kao predstava studenata, nego da gledam tako neke monodrame koje se čak i naplaćuju. Ovo se ne naplaćuje, ako se karte naplaćuje, promjena naplaćuje, ne znam koliko, to je neka mizerna cena. Ja njega kad vidim koliko on naplaćuje svoje karte, mislim sad sam stvarno ono malo sam i besan. Joj, čuti, ja sam danas sedam besna kad sam vidjela, mislim, upoznat si verovatno koliko je izdvojeno. To je koliko nije izdvojeno za pomoć samostalnim umetnicima, tako da... Nešto sam načuo, ali neću da se da širim temu, bit će još gore. Da, zato ti kažem, jako je to sve... Da, i onda opet se vraćamo na one Churchillove citate o kulturi i slično, ali kažem ti, generalno, prostor i prava na neke stvari dobijaju neki ljudi koji nisu školovani glumci pre svega. A eto, tako neka pozorišta poput Promene i tako nekih dramskih studija po nekim manjim sredinama, pa i sama znaš, ne znam, u Inđiji imate dramski studio, u Rumi imate dramski studio, imaš tako dobri dramski studio, ne znam, u Šidu imaš dramski studio dobar. Sve su to... Ima, pa u jednom trenutku zaista neke amaterske predstave su bolje i od profesionalnog. Tako je, da. Upravo. Imao sam priliku da gledam kad je Keva bila u žiriju ovog FAPS-a i svega i gledao neke predstave kad sam skidao i preuzimao sa neta za nju da ona to sad gleda. Da. Mogu ti reći da ima jako kvalitetnog programa koji bi, ajde da kažemo, onako pojeo ovaj program koji se nama forsira kao mainstream i na koji ljudi otkidaju i kao ono kupuju kartu, igra se na kartu više. Ne znam. Ali hoću ti kažem, ljudi otkidaju jer se već duže vreme nude samo takve stvari i onda ti u gomili splačina tražiš najbolje splačine da ti budu zanimljive jer ti nemaš ništa drugo kao sa čime ćeš da porediš. Znaš, što ti kažem, ti nemaš kao ja sam ubeđena, evo, uvek ću se vratiti na priču kao vratit ću se rode i jako sam dosadna s tim, ali zaista je činjenica, mi smo dopustili, umetnici su generalno, znaš kao, ti u svakoj profesiji imaš one koje valjaju, imaš one koji ne valjaju toliko, da se ne lažem. Znači imaš dobro, imaš loše. Mi, dobri su dopustili da svi ovi loši, gladni uspeha i slave, da ja pojede ovog koji nije ali ima
ovaj, šta kvalitetno da, da ponudi. Da, pokaži, ali prosto, da. Prosto su ovi glasni i eto, svi ti ovaj, željni uspeha, iskompleksirani što ono, i svesni svojih nesposobnosti, su uspeli da se izbore za svoje mesto i to je skroz validno. Znaš, treba da se zapitaju ovi koji su utihnuli, zašto su utihnuli i dopustili da se desi tako kako tako se nešto, da. Da. Ali mnogo je to sad široka tema i sad da, to bi mogli da raspravljamo. Da, mogli bi napravimo jedan round table na Zoomu da zovemo onako ovaj, umetnika i da se baš raspravljamo. Da, bilo da. Bi, i mislim, bi baš drago. Da, da se vratimo, uspešno sam izbegla temu za ovaj, ljubav. E, to ja, ja nekako čekam da ti ubacim pitanje, imaš dečka, nemaš dečka, šta si u horoskopu i ostalo i šta te ima, ali nekako pokušam da ti ga onako, što se kaže, da ti podvučam onako pitanje. Onako na pinjaka. Na pinjaka, da. No, bej, nemam dečka. Na, ljudi, slobodna je, znači, daću vam broj telefona, vi dole, kao, čeki, da. Kao, svi vi, svi vi što ste nam pisali u DM, što ste postavljali pitanja, niko. E, čekaj, da vidim. Da, kažu ovde, ok, vam je pitao, ćeš jesti pasulj ili da ga dam keru? Bože. Ješću. Da. Da, u svakom slučaju, ovaj, da, dečka nemaš, jel tako? U horoskopu sam jarac. Nemam dečka, verujem u ljubav, u horoskopu sam jarac, ali rak, to je podznak, me onako baš ubija. Šta je još bilo tih šta je, tako... Šta je uslov da jedan... pikantnih pitanja. Pa jedan džetić da može sa tebe recimo da smuva, da ispod mečke, jel tako? Šalim se. Moram, slušaj, neće on niko bre da gleda ako nema bre prljavog veša bre, ako nema gađanja i pljuvanja bre. Ispljuvala na pasija kola koleginica. Neće niko ti još uvek nisi našao naslov. Ti izlači naslov iz mene. Pa to, pa to ti kažem, da, i stavit ću dole samo, pa ne znam, 45. minus, tu počinje, ovo se ostalo đubre, znaš, ovo nemojte ni gledati, kao, ni bi... Tu priča, da. Tu priča počinje, stvarno. Zajebi umetno, zajebi sve. Da, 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 da. Ovaj. Pa moraš da budeš, eto, recimo tako kao ti. O, jako mi neprijatno sad, ne znam šta da radim, bila je ovo još jedna biblioteka liko, sve najbolje želim. Neće će biti o MMA-u i o, ovaj, o nastupajućim eventima, ne možemo više ovako da pričamo, ovo je sad stvarno, evo crvenim, mislim, vidim i ovo svetlo. Ja, pojačava efekat, ova kamera ima neke loše boje. Da, hvala. Ajde, daj mi još tih pikantnih pitanja, šta si mi još pitao tu, tako da je... Ja, ne znam, imaš ono... Šta si zaboravio, ono, da? Ono da, ovaj, u blic ženi šta je dobro za ovulaciju, znaš, je li tako neka pitanja, znaš? Oni dani. Ne, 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 meni je bolje. Magazin, blizu. Meni je bolje ono iz Bravo. Da. E, sećaš u Bravo, ono kad šalju, da, nešto, dotaklo me prstom, da li sam trudna. Kako ne, da, mali Jovan kao, nategao nategao sam ga, ne znam šta da radim, kao, Jovan 13, znaš, ono, ovi to piši iz redakcije Gunarina. To je jezivo, da. Baš onako ovako. Ili slikom, da li sam kurva. Ne, šta si rekla i ponovno? A što se smiješ bre, što se poliraš? Kaže, ljubili smo se jezikom, da li sam kurva, te priče. Da. Ja, vrate, da, let's talk about sex rubrika. Bravo, da, ne, to je bilo onako jako uznimiravajući sadržaj. Eto ti naslova. Ali vidi, bio je neki kao strip kako se gubi nevinost. Znaš, to je sad onako, ja kao onako, onako kao četnik u duši, kada bi sad video taj naslov, znači neko bi morao da odgovara ovdje. Šalo na stranu. Boga mi. A kao, da. Šalio kao uopšte. Zapravo je... Zapravo je možda Bravo kriv za sve, brate. Što je najgore, bilo je to onako sukeno, samo ta redakcija je bila jako bolesna, ono kao tipa stavi dole Ilija 12. Druže, ne može Ilija 12 godina ti postavi takvo pitanje, jesi ti bre normalna, oj malo te godine, bar digni gore. Znaš, Ilija 12 u tom momentu čeka ninja, razumeš, na Inku, ne znam odakle uopšte te teme ako nije našao, znaš, ono, Stešća, ali to Playboy magazina, opet u Playboy su samo slike, mislim.
Da. Kao jebika. Da, kao, još, kao, šta brate. smo, da. Da, najne, još te neke pikantne teme, ono, da. Ja, Aj, isprozivaj da ti nekog, bre, ajde, pravimo bif. spremilo omiljen, a? Isprozivaj nekog, bre, dosadno Šta? mi je. Da Da pravimo, prozivam? prozivaj nekog, pa da pravimo bif, da onda zovem njega sutra. Jao, bre Stefane, tu nešto, Ajde, umetnost, ispričaj nešto smešno kao. youtuberi, stavovi, ovo, ono, naš, na kraju se vratimo na pikanterije, bre. Ne, slušaj, znaš da imam tačno onako onu neutronsku bombu da nasmem svakoga, znaš, kaže, kako je umro posljednji dinosaurus? Šta, kako je umro? Posljednji dinosaurus, znaš kako je umro? Ja, mislim da znam, ajde reci. Ne znaš kako? A? Pa, pročitala. Pa, da sam pročitala. Ajde, reci, ajde. Pa ne. Mislim... Kako je umro je? Okej, ovo je bilo, ja ću da odjavim ovu Da, emisiju, zato što... ja mislim da je dosta. Ja mislim da je E, dosta. ne, ja sam očekivala ćeš da kažeš tipa nešto, je bila neka fora isto, ne mogu se sjetiti, A nebitno, pa očekivala to sam. je fora, samo je propala. Nije dobra ti fora. Ja volim te A kao tako dobra ti je forica, kao i fore. sad gasi kameru, kao idi u svoje leglo, montiraj ovo i kači. Da, ovaj razgovor sam već otegao. Da, za kraj, Otego se. knjiga, film, muzički spot, nešto da preporučiš ljudima u karantinu da pogledaju. Dobro je, spremila sam se za ovo pitanje. Što? Šalim se, nisam se uopće spremila. Nemam. Ajde nešto. Knjiga, film. E, ja ću sad ispasti ono kao, ali šta da radim, to Da se sam ja i slikamo. zaista se... da se slikao, da. Knjiga Jelena Bačića, ali... Dobro, ajde. Knjiga... Pazi knjigu sad, pazi knjigu. Ja sam to stvarno počela sad da čitam, jer sam bila u fazonu koju knjigu ja realno nikad neću pročitati, osim sad u karantinu. Ne nikad, nego za koju nikad nemam vremena. Dostojevski, Braća Karamazovi. Ovo si Kakva smišlja. E, pametnica, znaš gde kakva može, znaš gde možeš da pametnica. vidiš tu knjigu? Ovde na ovoj polici sad. Ovde Gde? gde je lampa. Jel vidiš mene sad ovde dole? Dobro. E, ovde gde je lampa, tačno iznad lampe, treća polica ti je Braća Karamazovi. Tu ti je knjiga. Ova najdeblja ovde, U stvari nije ova. lažem. Da. Ne, iznad još. Znači iznad lampe, polica iznad ti je Braća Karamazovi. Baš knjiga, znam gde stoji tačno. Pa vidim ovde neku jako debelu knjigu, sigurno je to to. Ba da, ovo je velika, neko, to je ono politikino izdanje, čini mi se da je bilo, da, znam, da. A, e, eto. A šta si ono slala bila, daj pošalji ono što si slala, ono meni, o Dostojevskom, teorija. Religije u književnosti. Da, naravno. Agape. E, da, znači, eto, evo jedna preporuka za emisiju. Znači, gledajte Agape. Ne, šalu na stranu, zaista. U stvari, šta šalu? Šta pričam ja ovo? Evo, opet mi sunce dolazi, sad čekam da Gledam, bude pa vreme vidim, koje... ovo sjajno izgleda. Ja bi sad upalio neku FS peticu, sedmicu, neki Reden 8K, da mi to snimimo, da vidimo. Pogledajte kako zalazi sunce. Dakle, Dakle. Dostojevski. Ja sam ono kao, ja se uvek klasicima vraćam, ja smatram da je sva istina i suština u klasicima. Šta ti kažem, bila sam treća na Republičkom, aj sad malo moram da se pohvalim. Šalim se. Da, eto, to je to što se tiče knjige. U stvari ne, imam još jednu što se tiče knjige isto koju sam pročitala. To, evo, možda će ovo ljudima biti, ako im je Dostojevski mnogo težak. Aleksandar Hodorovski, to je onako pozitivna psihologija. On je reditelj, ti možda i znaš, Kako možda ne? ne znaš. E, Čovjek pa je eto. uradio ono, Čovek je, možda da. najbolji pokušaj Dine od ovog Lamberta da uradi, osrnije je uradio, Bože, Herbert Frank, kako se zove što je pisao Dinu, sad je radio Evil Nev, ali je radio Dobro, aha. Hodorovski, je radio, trebao da uradi prvu Dinu i to bi bila ono, Da. najbolji film, ajde kažemo, najbolja adaptacija. Da, Ali da se eto, da, slikamo. da se slikamo. Da. Hodorovski, da, on je sjajan stvarno i njegovi filmovi i eto, knjiga se zove Mistični kabare.
ovaj, tako da to je onako jedna knjiga o pronalaženju sebe, o ovaj, pronalaženju samopouzdanja, ljubavi i tako dalje, i tako dalje. To što se tiče knjige, što se tiče filma, šta sam sve gledala? Željna sna, produžena verzija, direktorska. Željna sna. Sad se vraćamo na početak, dakle, filmovi u kojima sam ja glumila. Znači, te filmove možete pronađete na sljedeći način. Ja se meni u inbox. Obratite. Ja vam ih pošaljem. Ali budite fini, budite dobri. Budite fini, ja vam pošaljem film. Ti pogledaš film i eto, to je to. I pohvališ mi. Zapravo, dosta tih studentskih filmova ni nemam, čoveče, nisu mi poslale moje kolege, reditelji. Ozbiljno. Ovaj, da, željnu sna nemam. Moramo to Panta Punto. Ja imam, ja imam Punto Panta, ima to negdje, Slave, meni poslaću ti, ja imam. Hoćeš nekde mi to poslati, ko pošten dinar što si mi poslao? Ej, a bila je ovo još jedna... Dakle, film! Film! Pazi sad film što ću da dam. Pazi. Ajde. ovo nisi očekivao. Ajde. Porodično. Znači, gledala. Novogodišnje. Film, brate, imam preporuku... Vješoviti plak. Donati profesor, sledi mafijem. Čekaj, pa nije to, to je se Cameron Diaz, bre, onaj Bad Teacher, to je film čine. Ne, bre, Donati profesor, ovo kad je debeo, ja sam to gledala jer sam gledala... A, sećam se, da, znam. Ako imate problem sa prejedanjem u karantinu, pogledajte Donati profesor i to će da vam pomogne da se rešite prejedanje u kinu. Šalim se, gledala sam Irishmana. I, kako ti se svidao Irishman? Aj, molim. Meni se svidao Irishman. Meni je to baš onako šmekerski jedan film. I nemam uopšte problem što traje koliko traje. I eto, mogu ti kažem da se meni baš svidao. Jer ja ga nisam ga dugo, eto, nek to bude preporuka. Nisam ga, nešto sam dugo odbijala da ga pogledam. Jer nešto nisam čula baš da su ljudi kao nešto oduševljeni. Mislim da nije baš nešto prošao dobro, čini mi se. Malo je predug bio, Pozdrav. Znaš. Da. Ali, aj dobro, ja sam malo i pristrasna. Mislim, znaš, kao, ja celu tu ekipu i njega kao reditelja jako volim i onda nekako meni nije bilo teško da ga pogledam i svidao mi se, znaš. Znači, Irishman, šta smo rekli od Hodorovskog, ova knjiga. Hodorovski. Jelena Bačić Alimpić. Nini se ugasio telefon, pa smo morali da pravimo kratku pauzu prilikom snimanja. I eto, tu smo da odjavimo emisiju za kraj. Nina, imaš neku poruku za slušalce ili gledalce ili kako već? Da, poruka... pa ništa, ljudi, eto. Izvini, molim te, izvini. Opušteno, ajde. Ovo sam imala neki fleš u glavi, ne bi. Ništa, eto, valjda ćemo svi preživeti sve ovo što tek dolazi. Ja sam optimistična po prirodi, ali činjenica je da nam svet ide u tri le... Jo, bože, dragi, ne, ovo je jako loše sad bilo. Hoćeš da sečeš? Hoćeš da Ovo montaži kao. Ovo je već stvar montaže. Sećaš se, pričali smo o montaži. Da, kako ti se dopada. Kako ti se dopada, da. Pa ništa, eto, ne moraš da budeš lep da bi za mene bio pravi. Mislim da je to pametnije od svega što ću da... Tagada, da. Jesi očekivao bolji kraj, izvidi sad. Ne, to je to. Ako je to, ništa, ja ću onda preuzeti. Ljudi, hvala vam još jednom što ste nas slušali, gledali. Posle dva mjeseca skoro se javljamo. Evo ja iz mraka, iz crne rupe zovem ljude. A ti je, brate, malo green screen. Ono da, kao... malo green screen, otišu u tri lepe. Green screen s AliExpressa. S AliExpressa, za bugarsko tržište. Što voliš što bugarsko tržište. A da, pa znači. Yeah. Rumuni kad prodaju na pijet. Ne bih da vređen šalu na stranu. Bavim se standardnim stereotipima, onako onim narodskim, onim najnižim stereotipima. Do kraja. Da, ništa. Bila je to još jedna biblioteka likova. Nini se zahvaljujem ja ovim putem. Eto, hvala vam što ste nas gledali.
ko igra kanter može da nas nađe na Psihijatrija Public, klan Karantinci, uvek možete da okušate sreću s ovom ekipom ovaj Džabale Baroša, u stvari neki rade čak, ima nas raznih, tako da eto, bila je to još jedna emisija, mi se čujemo i vidimo verovatno za koji dan, pošto ćemo imati ovih Karantine Edition-a još, jer su jednostavni za snimanje i ono kvalitet snimanja je takav kakav je, tako da eto, ljudi još jednom sve najbolje i slušamo se, pozdrav!